Moji, dobrodošli u još jednu epizodu emisije Šta je s mozgom? U današnjoj emisiji ćemo da razgovaramo o nečemu što apsolutno svi vole. Mislim da ne postoji otprilike osoba na ovom svetu koja to ne voli i koja ne priča rado o tome. Možete da pretpostavite? Ne? Reč je o hrani. Zapravo jedini moment kad ne želim da pričam o hrani jeste kada sam strašno gladna. Kada neko počne da priča o hrani, ja postanem još gladnija. Dakle, kao što možete da primetite, ja sam tako malo u nekom finom džemperu, zimskom, dakle dolazi nam hladno vreme. Nažalost, ja inače obožavam leto. A šta se još dešava sa dolaskom hladnog vremena i zime? Počnemo da se gojimo i onda dobijemo ono takozvano zimsko salo. Ali, to zimsko salo i nije problem, to je i priroda, to se dešava i kod životinja, tako da je to jedna sasvim normalna pojava. Ali ono na što mi možemo da obratimo pažnju jeste da se ne ugojimo preko tog zimskog sala. Jer sve to što je zimsko salo, to kada dođe proleće, kada čovjek počne više da izlazi, kada postane aktivniji, sve to samo po sebi ode. Ali ukoliko jedete nezdravo, jedete loše, onda nećete se samo ugojiti tih par zimskih kila, nego zapravo se ne ugoji ni to ko redovno trenira, on neće ni toliko. Ali kada se desi, nije ništa čudno, relativno lako se reguliše, samo pojačanom aktivnošću sa lepim vremenom. Prosto i jednostavno. Jedna stvari koju nikada nisam voljela, a kao nekada, baš sam imala problema sa kilažom, sam primjenjivala, jesu bile dijete. U suštini, dijete su jedna velika glupost. Sad, lako je reći, vjerojatno će neko reći kao lako je tebi da kažeš kada si ti smršala, ali objasnit ću vam o čemu je reč. Svaka dijeta je zapravo šok za organizam i kad šokirate organizam i terate ga da se hrani po nekom totalno drugačijem režimu nego što je navikao, vaš organizam će jedno vreme kao da, kako sad kažem, izgubit ćete vi te kila, ali one će vam se jako brzo vratiti. Zato je suština u promeni načina ishrane, ali ne u smislu dijete, odricanja, a posebno ne gladovanja. Znači gladovanje, izbjegavanje po cijela dan da jedete, to vam je otprilike najgora moguća stvar koju sebi možete da uradite, zato što kada gladujete, dakle ne jedete 8, 9 ili 10 sati, kada posle 10 sati uzmete bilo šta da pojete, znači bukvalno bilo šta, da bude najzdravija stvar na svetu, vaš organizam će bukvalno da skladišti to momentalno u salo, zato što je u fazonu, aha, čekaj, okej, ovaj retard mi nije dao da jedem, ako mi ne bude opet dao da jedem 10 sati, ja ću da crknem i ja bolje od uštek. Sad ja sam to opisala ovako malo slikovito, iskarikirano, ali to zaista jeste tako. Jedna od prvih stvari koju treba da shvatite jeste da ono što vas goji nisu masti, nego šećer. Zaista šećer. I šećer ima uticaj na organizam potpuno isto kao droga. Tačnije, što više uzimate, to se bukvalno sve više navlačite i sve više imate potrebu da jedete šećer, a šećer je taj koji vas goji. Ono što isto može da vam napravi problem sa kilažom jeste da ako ujutru ne doručkujete. Ili recimo ako za doručak jedete, to je katastrofa, im je šećer, na primjer slatke krosane ili tako neke gluposti, ili recimo na reklamama stalno prikazuju kako, wow, za doručak srećna porodica jede Nutellu. Znači, prilike Nutella vam je i bilo što slatko najgore što možete pojedete ujutru. Jednom prilikom sam pratila jedan online kurs i lik koji se bavi nutricionizmom, treniranjem, bla bla bla, on je bukvalno napravio dijagram jedan gdje je pokazao, ako se jednom nijem, jel te, kako se organizam ponaša kad ti pojedeš normalan doručak i kada pojedemo šećer. Šta se dešava kad pojedemo šećer? Kad pojedemo šećer, naša energija drastično skoči, ali toliko koliko je drastično skočila, a ništa suštinski hranljivo nismo uneli u svoj organizam, toliko će brzo i da padne. Znači mi ćemo u trenutku da osetimo, kao budan sam, imam energije, vrh super, a zapravo nemate dovoljno energije, zato za doručak ne treba da se jede šećer, ne treba da se jede voće, mora da se jedu proteini, belančevine, žitarice, mlijeko, sir, jaja, bla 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 bla. Znači to vam je jedna od jako bitnih stvari. Druga stvar, ako želite da smršate, da se hranite zdravo, onda morate da ukapirate da morate da jedete vlakne. Znači morate da jedete voće i povrće jer bez toga vaš organizam ne može da vari. Onda postoji još jedna stvar s kojom ja lično imam problem, ne mogu da usadim sebi naviku, nikad je nisam imala, a to je da pijete vodu. Mora da se pije mnogo vode. I naravno, sve to, znači samo ako promenite način ishrane neće biti dovoljno, već morate i da ustanete sa dupeta i da nešto radite. Ljudi, toliko ima vrsta fizičkih aktivnosti, znači bukvalno ne zna im se broj i kad neko kaže a ja ne mogu zbog ovog onog, to su samo izgovori, ja sad ću da vam objasnim zašto. Zato što ne morate vi da plaćate skupe teretane, ne morate da, ne znam, idete, lupam, ja živim u Beogradu, ne moram ja sada da idem svaki put kad hoću da istreniram da odem na Adu da bi na Adi trčala ili šta ću. Možete da trčite u svom kraju, možete da vežbate u svoje 4 zida, u svojoj sobi. Ja sam isprvo smršala, a posle to sa časovima plesa postalo još intenzivnije, tako što sam vežbala isključivo gledajući klipove sa YouTube-a i vežbajući
svaki dan, 45 minuta, sat vremena u svojoj sobi uz muziku. I tako sam uspela, radila sam svaki dan, vodila sam računa šta jedem. Da, isto tako, jedan zanimljiv savjet. Kad god vam se ukaže prilika, idite peške. E sad, kad je reč o tome da idete peške, znači to znači i u stepenice, i do prodavnice, krenite ponekad kad idete na posao dužim putem i tako dalje. Ne znam da li ste znali, ali lekari preporučuju između 15 minuta i pola sata pešačenja svaki dan. I ne samo da će vam pomoći da brže smršate, utegnete se, sagorite te kalorije, već znači, ovo se odnosi i na neke starije ljude, znači vaši zglobovi, kosti, mišići, noge, sve će to ostati fleksibilno, ostaće aktivno, nećete se otromboljiti, neće vas, manje moguće da će vas hvatati reume, osteoporoze i tako ostale gluposti, ukoliko ste aktivni. Znači, evo kaže, kao ti znaš, šta ti znaš, ti imaš 27 godina, nemaš ti 60 pa ti meni da pričaš. Jeste, ali zato imam deda Božu na selu koji sa 95 godina sam utovaruje 4 tone uglja. Čovjek je, deda je kao čigra, bukvalno, i ceo život je aktivan, dobro, duše, živi na selu, ali živi na selu, jede zdravo, ceo život radi. Šta mislite, zašto je dalje vitalan u 90 i kusur godina? Zato što ne sedi na svom dupetu ceo dan, samo gledajući, ne znam, u televizor, u kompjuter ili u koju god vrstu monitora, sve jedno. Sad, ok, ja znam da sam ja sada malo zvučala ljutito, to stoji, ali nekako, kao neko ko baš ima problema sa kilažom i ko zna koliko sam se pomučila i koliko je to i psihička i fizička borba i koliko sam se tad osjećala loše i koliko sam imala neprospavanih noći zato što sam gladna, jer sam se navukla na neke gluposti, a koliko se lepo sad osjećam, ne sad neki drugi da bi sad neko rekao wow, kao ti super, nego zbog sebe, ja se lepo osjećam, ja sam zadovoljna jer znate da svaki čovjek treba da teži da bude što bolja verzija sebe, ali ne ona verzija sebe najbolja koju drugi očekuju od nje, nego ona koju ti sam sebi postaviš da bi bio srećan. Razmišljam sada šta bi još mogla da vam dam kao neki savjet. Da, stvar koju definitivno morate da izbacite iz vaše ishrane, mislim, može ponekad, ali pretvorite bukvalno tu hranu, taj junk food, fast food, pretvorite to u doživljaj i uživanje. Recimo, zato vam ne govorim da je dijeta gluposti, ja nisam na fazonu kao, ja sam sad sebi zabranila ili pa ne smijem da priđem to i toj hrani. Ne, smijem, samo što nisam tu hranu pretvorila u svoju naviku, nego je gledam na jedan sasvim drugi način. Po istom principu ja ne kupujem cigare svaki dan. Ja, na primjer, ako znam da ću sutra da izađem negdje i da ću negdje pijem pivo ili šta god, ću da kupim cigare. Ali ovako kad je neki regular dan, pa i ne moram da ih kupim. Isto se odnosi i na krš hranu i generalno velike količine hrane. Ja, na primjer, ako znam da idem neku proslavu gdje će se ono obilato jesti i znam da neko mnogo lepo kuva, ja recimo ću da gledam da taj dan pojedem nešto minimo, pojedem nešto onako malo dijetalnije, verovatno prethodni dan neću jesti slatkiše, gluposti, a čak i tad kad odem na to slavlje sam sebi odavno izgradila naviku da ne trpam u tanjer jer nema potrebe za pretjeravanje. Možete od svega jesti i u svemu uživati bez potrebe da trpate. I čim krenete da trpate i dovedete sami sebi do nekog ne mogu da dišem kako sam se najeo, to je to. Preždali ste se i pojeli ste više nego što vašem organizmu treba, a realno nema potrebe za tim, ili sami znate da nema potrebe, ali ono što bi naš narod rekao, oči su nam gladne. Dakle, šta treba da izbjegavate, ali možete ponekad da pojedete? Najprije pekara. Pekara je smrt lisnata testa. Ja prva obožavam lisnata testa. Znači, ja bukvalno ne znam da ste vi to kao deca radili, ali ja kad se sprema pita ili tako nešto, ja sam čak one kao polupečene kore za pitu koje su maltene kao zavesu da žvaćeš. Ja sam ih jela i ne pitajte me zašto znam za to poređenje. Ja sam bila malo debilno dete, svašta smo radili, ali nebitno. Znači, lisnato testo, te gluposti ne. Ja sam recimo napravila otkrivu ponekad, pa naravno uželim se ja, volim ja burek da jedem, isto što sad imam ja dušu. Ali ne svaki dan. Imate ljude koji svaki dan doručkuju pekari i kukaju kako imaju problema sa kilažom. Pa zamisli svaki dan jedeš lisnato testo, pa kako ne bi imao problem? Slatko, gotovo u potpunosti bi trebalo da se izbaci, ali ne čak ni to u potpunosti. Negdje sam pročitala podatak da je navodno čoveku svaki dan potrebno oko 12 grama šećera. Ne znam dakle taj podatak, ne znam zašto je tačno 12 šećera, ali moja logika je da svakako u organizmu nam je potrebna neka količina šećera da bismo normalno funkcionisali i da čak ni to ne treba u potpunosti da isključimo. Pa tako recimo ja kada imam neku čokoladu, ja ću da pojedem jednu, dve kocke i to će biti to za taj dan. A onda opet i kada odem negdje i neko mi posluži sa nečim zato što sam ja po prethodnih 15 dana vodila računa, ja neću imati problem i neće mi gristi savjest i neće se meni natovariti na salu ako ja kod nekog tako u gostima jednom u 15 dana odem i pojedem parče torte. A ako ništa, ja ću se osjećati dobro. Dobro, ajde, ruku na srce dok nisam smršala, stvarno ništa slatko nisam jela sem šećera u kafi. Znači, bukvalno ništa. Možda tipa sam uzela kad nam je bila slaba. Jer to je to. Zato što baš sam se zainatila. Dosta mi je pomoglo to što sam počela da jedem smutije. I karakter je veoma bitna stvar.
Dakle, morate sami sa sobom da raskrstite. Ja to hoću, to kažete sebi i zacrtate. Okej, ne kažem ja da sad meni bilo jednostavno, znaš, kao svi jedu nešto, ja sam glada. Ne, nemoj to da jedeš. Odem i umjesto toga pojedem bananu, pojedem jabuku, napravim taj smoothie. Smoothie su zapravo ekstra i dobro utiču na varanje, odlično su stvari. Znači, jeste borba, morate se boriti sami sa sobom, to mi je jednostavno tako. Ali dijete ne, one oštećuju i mozak i organizam i ničemu ne služe. Čak sam znala jednu devojku koja je držala takozvanu limun dijetu, koja je 15 dana samo gulila limun na 30 način. Ovo bre cura si, bre ti normalno, bre ti si odrala i stomak i grlo i crevo, to je kao detoks dijeta, pa kako može da bude normalno da jedeš samo limun? Ne znam, meni je to van svake pameti. A i sad zašto ja toliko pametujem? Ja sada toliko pametujem zato što vam pričam o nečemu što je meni uspelo i pričam kako je meni uspelo. Znači, dolazi zima, ali generalno fizička aktivnost i dobra ishrana ne treba da bude nešto što je faza samo u vašem životu. To sam ja ukapirala kod sebe i jednostavno to raskrstite i kažete ja ovako nadalje i nemam namjeru da menjam taj režim više ikad. Znači, ne treba to da bude samo faza, ja kao ja sam mjesec dana nešto vodio računa, ja sam ne znam, mjesec dana sam nešto trenirao, ne. Znači, fizička aktivnost i pravilna ishrana, zdrava ishrana treba da budu konstantne. Sa naravno tim cheating momentima kada pojedete i nešto što nije baš najzdravije, ali neće vam štetiti, a uživat ćete još više. Onda opet sa druge strane, to što znam ako imate koje kilo više i vama to odgovara, ne predstavljam smetnju, ja to ništa ne usuđujem, svako ima pravo za sebe. Meni je lično moje smetalo i nije mi se sviđalo i eto, pošto mi se nije sviđalo, ja sam to kod sebe promenila. Pa da. Ko kad menjate zavez, mi se zavez ne sviđaju, ja ću da skinem, da ih frnem negde, ja ću stavim drugi zavez koji mi se sviđaju. Prosto je jednostavno. Ako se nekome te zavez sviđaju, može slobodno da ih uzmeš što se mene tiče, meni ne trebaju više. To vam je bilo sve za ovu epizodu, ja inače ne pišem nikakve scene, ni bilo šta, sve pričam iz glave, tako da zapravo nisam ni sigurna šta sam ovdje sve napričala, ali obzirom da pričam već nekih 15 minuta, mislim da bi to bilo dovoljno. Ako imate još neka pitanja, interesuje vas još nešto vezano za ovu temu, imate dole da ostavite komentare, možete da lupite neki lajkić i tako kao širimo neke pametne pozitivne stvari u životu. Do sledeće epizode.